Sigurno je većina vas čula za pirotske ćilime, pirotsko jagnjat, pirotski sir, ali malo manje od vas za pirotske peglane kobasice. Da li se tu stvarno koristi pegla, šta sve ide u te kobasice i slično, pomoći će nam da otkrijemo gospodin Dalibor Tošić, jedan od onih koji znaju to stvarno da prave. Upravo tako, ja da kažem, što se tiče peglane kobasice, mi ništa nismo posebno izmislili, mi smo samo nastavili tradiciju naših predaka koji su to nekad proizvodili i tako se prehranjivali. A što je to peglano da bude malo manje? Pa peglano je ne da bude malo manje, da bi se potisnuo vazduh i vlaga iz kobasice i da bi se ona mogla tako imati veći period trajanja. A od čega su inače kobasice? Inače kobasice prave kozijeg, ovčeg i junećeg mesa. Što se tiče mesa, mora da bude očišćeno od loja, masnoće, žilica, samo čisto meso. I naravno stoka mora da bude sa ispaše, sa staroplaninskih pašnjaka. Inače protivno, ako je stoka gajena u tovilištima, na farmama, ne mogu da se naprave kvalitetne peglane kobasice. Znači ono što bi se reklo strogo organski? Strogo organski, začini takođe su, znači samo prirodni začini, nema konzervansi, emulgatori, veštački začini, ništa. I to se pravi samo u Pirot? To se pravi samo u Pirotu, ja mogu da se pohvalim, to se pravi uglavnom u zimskom periodu, ali od ove godine mi smo počeli da pravimo peglanu kobasicu u letnjem periodu. Tako da tržištu nudimo 365 dana u godini. Kvalitet, mogu da kažem, što se tiče letnje, je čak i bolje, jer su tu kontrolisani uslovi što se tiče vlažnosti, vlage, temperature. Ne može da vas prevari nekada mraz, nekada vetrovi, vlažnost, sunce. Tako da letnja kobasica peglana ispada bolja od ove zimske. I kako narod to prihvata? Pa narod prihvata, ja mogu da kažem, u Pirotu postoji sajam peglane kobasice koji je aktivan već 4-5 godina. Svake godine sve veća proizvodnja, mi ne možemo prosto da ispratimo potrebe kupaca. Hvala Bogu da nešto u ovoj državi ne može da se proizvede dovoljno. Krenulo je, ali peglana, mogu da kažem, da traži dosta fizičkog rada, mora 20 do 25 dana da se pegla, tako da... Što to baš znači pegla? To znači peglanje, znači flašom ili nekim valjkastim predmetom mora da se trljaju kobasice i da se suše. Tako, znači, u procesu, tako se izbacuje vlaga. Tako se izbacuje vlaga i vlaga i postepeno da ona dobije onaj pljostati oblik. A one se su, to suvo meso, sušeno? Tako. Suvo meso sušeno i sušice da napomene samo na vazduhu, bez dima, bez termičke obrade, čist vazduh. Čudno na prvi pogled. Ali očigledno je ukusno, čim ljudi ovoliko dolaze kod vas. Pa jeste, ja mogu da kažem za ljudi koji prave, stvarno je delikatesa i specijaliteti. Ja se nadam da će uskoro opštine i možda mi zajedno sa udruženjem zaštiti geografsko poreklo peglane kobasice, tako da će morati da se pravi samo na području Pirota i Stare planine. A može da se kupi nekako u nekim običajnim prodavnicama ili može samo... Može da se kupi, mi imamo sajt, znači bojem.rs, gde ima kontakt prodaja, ima prodavnicu u Beogradu, restorani šaljemo, tako da ima kompletne adrese i mogu da se nađu. Šaljemo i brzo poštom na teritoriji Republike Srbije, tako da već... Koliko otprilike košta kilogram, na primjer? Pa kilogram, znači dobrih kobasica ispod 25 eura ne može da se nađe dobrih. To je i po ceni delikatesno? I po ceni, naravno, tu i cena određuje, ali ne, pre svega je bitno da se čuva kvalitet. Aha. Jer peglana kobasica nije toliko problem cena, problem je da očuvanje kvaliteta. Jer to je opet proizvod koji je namenjen možda populaciji od 5-6% stanovništva, znači naravno skup je proizvod, ali ko ima novca, ješće peglan. Hvala Dalibore. Hvala vam.